Brio, izvin, ali ja mislim po protokolu da prvo ja trebala da dam Čedi i Jelki moj poklon. O, neđi ni moj poklon, mislila sam. Koji sam ja platio? Nedjeljko, u našoj kući se sve plaća iz zajedničkog novčanika. Jest, mog novčanika. Njen ne bi ni cija našla kak ga zna sak. Ma on priča svašta, on ovako voli da se šali. Nedjeljko, to uopšte nije smiješno. Nije smiješno, već je tužno. Sve iz mog novčanika, a ti pare u grudnjak trpaš. I sam ti rekla, ne spominj grudničke pare, zato da je červa, niko da zna. Jelka, Čedo, izvolite, ovo je naš poklon za vas dvoje. Da vidimo šta si ti to donijela, odmah otvorite. Jedna ovako korisna stvar, lijepa staklena zdjela za voće. Totalno korisno. Baš je lijepa, prelijepa, hvala ti Milka puno. Hvala Milka, hvala. A gdje je meni, hvala što sam platio. Pa komšija, izvini, hvala i tebi. Mogla si mi Milka kup neku plastičnu laganu, brate, što ovu staklenu od 5 kila. Pobogu komšija, što plastičnu, pa ova je ljepša i kvalitetnija. I skuplja. Komšinice draga, ova moja kad pavilini pa kad krene da me marla u glavu, bolje da me tuče plastičnom. Ovom kad me derne ima da me zabije u pod koji je jekser. Ako dobijem potresmo mozga, ti ćeš biti krikriva. Jojma, pusti vi njega i njegove šale. Sada pustite šale, sada po protokolu ja davam poklone. Ja sam totalno, podlačim, totalno znala da vama trebaju odvojiti poklončići, pa sam tako i uradila. Jelka, srećo, ti ćeš prva. Draga komšinice, što ćeš kupovati poklon? Pa ja tebi nisam kupovala kad sam bila na rođendan. A pa srećo, nema veze, pa šta ćete vi grotnjaci men kupovati? Mene, pa ja imam sve što mi treba, pa šta moram da kažem, meni je bitno da vi men dođete. Da ti men dođeš vesela, raspoložena, nekad mi zna doć, totalno ono prevrnuta, znaš ljud. Ajde, otvori! Ajoj! Pa šta je ovo? Neka kozmetika, neke kreme, neki serumi. Srećo, to ti je set za podmlađivanje. To je ženi tvojih godina neophodno. Dobćeš i ti prije, aj šta se tu? Ajde. Pogledaj, to kad namažeš, to ćeš biti 5 godina mlađa. Ljubim te ko komšince, nemoj mi je podmlađivati. Oda ona od mene, podleće pod nekoga. Neće, srećo, neće. Ja sam totalno znala šta tebi treba, pa sam to kupla. Zbog ovoga te Jelka neće sigurno ostaviti. Ne, ova. Ne, otvorit ću kasnije. Pa ćeš mi kasnije, nemoj mi kasnije, to nije protokol. Ajde, komšo, otvori da vidimo šta ti je prije kupla. Ajde, ako ste vidjeli naš poklon i znate šta smo mi kupili, da vidimo šta ti je prije kupla. Dobro, brate mili, šta ste do sadni? Nije baš red da se otvara, ali kad ste nanavava, ali ajde. Afrička štiva! Je to rakija? Babe, ona bi pila rakiju od afričke šljive. Pa što, ako je šljiva, dojde svi probamo. Šta se stiso? Baba, ako rakiju od ove šljive popijemo, ima da nategnemo i kakajnog i kakaincu i miša u duduvaru i sve što uhvatimo. Samo da znaš koliko komšince, meni ovo još uvijek ne treba. Ma nemoj mi reći. Njem sigurno treba. Ja vam rekla da je to neki brezobrazno. Daj, baba, nego brezobrazno. Ovo je za muške da ne popišaju ti cipele.